Pričat ćemo i o tvojim ambicijama, ali prethodno moram da te pitam, jedna od obaveza kao kapitena jeste i da na kraju, kada osvojite određenu titulu, povedeš svoje igrače do navijača, ili tako? To je onako, čini mi se da smo videli Peru Božića u neprepoznatljivo strogom tonu. Ne znamo o kom delu pričate. Ajde vamo, bre, ka navijačima! To nije obaveza, to je stvarno želja da mi posle svake utakmice, znači odemo do svojih navijača koji nas bodre i zbog kojih mi stvarno ostavljamo srce na parketu i oni zbog nas ostavljaju srce na tribinama. Tako da jednostavno to je jedno zajedničko slavlje posle svake pobede pa čak i poraza, kao što je bilo slučajeva u Vršcu, na primjer sad kad su oni sat vremena posle utakmice ostali i pevali i dozivali nas. Mi smo im se vratili na kraju i svi smo zajedno krenuli onda ka Beogradu. Je li imaš neku omiljenu navijačku pesmu? Ima ih stvarno dosta. Znaš, ne bi sad da pevam, nisam baš sjajan u tome, ali ima dosta pesama i imaju baš onako super pesme i duhoviti su često sa novim tekstovima. Supermen je su nas, da ste videli Supermena, da, tako da stvarno onako kreativni su jako i bude tu baš zabavno na utakmicama. Znači nije fraza da su oni ne, nikako fraza nije. Mislim da ni ja, ni bilo ko mojih saigrača, ni trener, ni bilo ko kad priča navijačima ne priča neke fraze ili neke stvari samo da bi se nekom dopao, nego to svi iskreno radimo od srca.